Dobrodošli u svet bajki. Bajke se pričaju deci kako bi se pripremila za život. Na taj način deca usvajaju rane predstave o sebi, drugim ljudima, ljubavi, pravdi, zlu, lepoti. Ali, deco, upamtite, lepota nije samo lepo lice, već i čisto i plemenito srce i dobrota kojom plenimo. Danas ću vam ispričati jednu bajku o ljubavi. Znate, ljubav je lepo i prijatno osjećanje koje je prisutno u svakom od nas, pa bio on lep ili ružan, mlad ili star, beo ili crn, bez obzira na sve. Sve dok živi, svaki čovek osjeća istinsku potrebu da voli i da bude voljen. Postoji jedna vrsta ljubavi koja se razlikuje od ostalih. Ja ću vam baš o njoj danas pričati. Ta ljubav je potpuno drugačija. Ona je nežna i mora se dobro čuvati. Zbog te ljubavi nam srce jače kuca, a telo obuzimaju neki čudni žmarci. To je ono stanje kada volite i bivate voljeni, kada se osjećate lepo, srećno, ispunjeno i zadovoljno. Ma, ljubav menja svakog čoveka. Jeste da nas čini uznemirenim i pomalo nesigurnim, ali zato poput čarobnjaka od mrguda pravi dobricu. Od kukavice junaka, od zverke ups, o tome ćemo malo kasnije. A dotle upamtite da voleti nekog je najlepša stvar na svetu, jer ljubav čini čuda. Ona nam daje krila i život bez nje ne bi imao smisla. Ljubav je osjećanje koje pobeđuje sve, pa čak i magiju, zle vile, mrgude, o kojoj će biti reči u ovoj priči. Zato, draga moja deco, a i vi stari, vežite se, jer upravo polećemo u svet pozorišta, bajki, ljubavi i magije. Dok na nebu zvezde blede i odlaze na spavanje, sunce zlatne niti prede, ukrašava cvetno tkanje. Ko što blista zlatno sunce i ružine žarlatice, tako blista lepo lice naše drage lepotice. Dok miluju moje lice zraci sunca jutarnjega, leptir leti rosnom cvetu, a ja budna sanjam njega. Da mi dođe bar na sanak, dok zrikavci zriču na bis, da mi dođe moj anđelak i donese ruže miris. Lepša joj kosa gusta, ko zvezdice svetle oči, milost bore rumen usta, iz kojih se pesma toči. Poklonit ću ljubav onom kome do mene stalo, pružit ću mu svoju ruku, dati srce uzdrhtalo. Dosta više o snovima i ljubavnim planovima. Pogledajmo bajku mi o dobroti i ljubavi. Mila moja sestrice. Ljuta sam kao ljute papričice. A zašto? Zato što ništa nisam kupila. U ovom gradu nema ničeg adekvatnog što bi odgovaralo mojoj lepoti. A mogla bi nekada i ti da pođeš sa mnom u kupovinu, a ne samo da čitaš te knjige i čistiš po kući. A ti bi nekad mogla malo i da mi pomogneš. Ja? Ja?
Moje ruke su isuviše fine za te grube radove po kući, a i alergična sam na prašinu. Ptiha! Opet je nisi dobro obrisala, glupačo jedna debela! Nije lepo da se na taj način ophodite prema vašoj sestri! A ti nisi doveden da daješ savete, već da nas zabavi! Šta bih htela mlade dame da im kažem uz gitaru? Možda neku novu bajku ili neku pesmu staru? A ne mlati, nego počni. Zašto te plaća naš matori? E, nije lepo da tako nazivaš našeg tatu. Ti da ćutiš, gusko jedna, ništa te nisam pitala. Mora ona uvek da bude najpametnija. Šta bi ti, lepotice? Priče nam neku ljubavnu priču. Ko o čemu moja seka o ljubavi? Kada je niko neće u stvarnosti, ona mora da mašta. Nekada davno, u jednoj dalekoj zemlji, iza sedam gora i sedam mora, živeo je jedan mladi princ. I čekao moju seku da je oženim. Ne prekidaj ga, nastavi. Iako imao sve što mu je srce moglo poželeti, princ je bio razmažen, sebičan. Kao i svi prinčevi, dignu nos, koči vilu gore. Ali jedne zimske noći, dok se napolju ledilo i drvo i kamen, Pojavila se moja seka! Pojavila se jedna starica i zamolila je princa da je pusti unutra. U zamenu za toplo utočište, ona mu je ponudila jednu ružu, ali zbog njenog odbojnog izgleda, princ se podsmehnu daru i otera staricu. Jadna starica! Ma kojoj je kriv kad je stara i ružna? Ma nije bitna samo fizička lepota, već i ona lepota u duši. Pa na to je starica princ upozorila, da nije bitna samo fizička lepota, već i lepota u duši. A kada je videla da u njegovom srcu nema ljubavi, starica ga je pretvorila u strašnu zver, kakvu do tada niko nije video. Babac žaba! Princ je molio staricu da mu oprosti, jer je bilo je kasno. Od njegove lepote više nije bilo ni traga, ni glasa. I od tada on nikuda i nikad ne izlazi iz svoga dvora. A da li je makar zadržao ružu? Jeste, ruža koju mu je data bila je čarobna. E, cvrc! Paz da ti ne poverujemo! Starica mu je rekla, čuvaj ovu rušu, ona je život tvoj, ako ona uvene i ti ćeš sa njom. I od tada on tu ružu ljubomorno čuva i ne dozvoljava da se nje otpadne jedna jedina latica. A ima li nade za njega? Nema, gotov je. Ima. Kada nauči da voli i zasluži ljubav neke devojke, čini će sa njega biti skinute. A šta ako ne uspe? Ostaće zver zauvek. Pa valja će se naći neka devojka za njega. Ma nema ti tu vajde, glupava moja sestrice. Ko bi mogao da voli takvu rugobu? Ko? Pa nemoj tako. I ta zver je nekad bila ljudsko biće. Ček, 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 ček. Ček, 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 ček! A da nećeš možda ti da ga poljubiš pa da ga pretvoriš u princa, a? Pa nije on seko žabac, nego zver. A ti nisi princeza na zrnu graška, već samo jedna od dve ćeri grofa od Lepograda. Koji je u dugovima do guše? Šta? To, drage moje kćeri. Drage moje kćeri, vaš otac je bankrotirao. Ju, maturi! Maturi, pa nemoj da me plašiš, maturice! Pa meni trebaju i haljine, i nakit, i dijamanti, ja moram da budem lepa. Ma kako možeš sada da pričaš o tome? Tata, šta se dogodilo?
E, dogodilo se to, kćeri moja draga, da sam na ovu nezahvalnicu trošio više nego što sam zarađivao. Uf, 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 ne preteruj, mato. Jeste, jeste, kćeri, da si bila malo skromnija u traženju kao što je tvoja sestra, ja bi danas bio najbogatiji čovek u Lepogradu. A ovako, nemam ni prebijene pare. Ja, jeli, jeste ja, ti? Ja, ja, ti? Ja, pa šta je trebalo? Da pomažem sirotinju ko što je činila ova guska ili, ili možda ne daj Bože da se oblačim kao prosijakinja, da idem u dronjcima. Plaši se da će uskoro i nama trebati takva pomoć. Ne tuguj, tata, ti nisi siromašan. Ha? Treba da si srećan što imaš nas dve. Za to bogatstvo najgluplja moja sestrice, ne mogu da se kupe ni haljine, ni nakit, ni dijamant. Ani da se meni isplati plata za poslednji mesec. Jeste, u pravu si, prijatelj, u pravu si, samo, znaš šta, ja mislim da ćeš morati da pronađeš posao na nekom drugom mestu dok se ja nekako ne snađem. Et. A kako si mislio da se snađeš, matori? Kako? Pa, otići ću do prestonog grada i tražit ću zajam od mog prijatelja Vojvoda od Prestonije. Pa to šta je genijalna ideja, maturice, maturi moj, pa šta čekaš? Pa, ajde i uzmi puno nakita i mnogo, ja moram da kupim i haljine i nakit i dijamante, sve moram da kupim, pa ja moram da se udam, tata, pa ko će mene ovako? Ostavi me na miru, ostavi me na miru, ulazi u kuću, brzo, sram te bilo. Kako te nije sramota? Kako te nije sramota da budeš toliko samoživa? Paš, zašto ne pomisliš nekad na svoju sestru? Piteš li se ti ikada da li je njoj nešto potrebno? Jo, divljakušo jedna. Čeri moja draga, koja je tvoja želja? Da nam se što pre vratiš, tata. Ne, ja sam mislio šta bi ti želela da ti tata donese s puta, eh. Jednu ružu, tata. Uf, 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 uf. Evo vidiš. Uf, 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 uf. A da nećeš možda ružu od princa zveri, a? Proste osobe zadovoljavaju se samo prostim stvarima. Odi, momče. Odi da svirimo. Ne brini, kćeri. Tebi će tata doneti ružu kao... što si mi ti lepa. Hvala, tata. Grofe, grofe, mogu li ja sa vama do Prestonije? Možda tamo nađem neki posao za mene i moju gitaru. Pa zašto, prijatelj, u društvu je sigurnije i lepše putovati. I idemo, momče. Devojke, tata se vraća čim obavi posao. Doviđenja, devojke Zbogom moje. Zbogom i srećno, tata. Ne zaboravi šta sam naručila. Neću zaboraviti. Bilo mi je zadovoljstvo družiti se sa vama, devojke, naročito sa tobom. Lepotice. Hvala na divnim rečima, dragi prijatelju. Jao, a ti, čekaj me. Ja sigurno neću doći. Napred korak, nazad dva, što je gusta ova šuma. Napred korak, nazad tri, baš smo dobro pokisli. Napred korak, nazad dva, vidite li, deco, šta? Napred korak, nazad tri, a gde ćemo sada mi? Napred korak, nazad dva, kud ćeš ti? A kud ja? Napred korak, nazad tri, kad će da se razvedri? Napred korak, nazad dva, u što vetar zavija. Napred korak, nazad tri, i u granju nešto šušti. Napred korak, nazad dva, lutaš ti, lutam ja. Napred korak, nazad tri, jao, mi smo zalutali. Napred korak, nazad dva, hiljadu mi tambura. Napred korak, nazad tri, ajde više ne cvizri. Yeah.
Jao, prijatelju dragi, nismo mogli da izaberemo lošije vreme za putovanje. Pa ko je mogao da zna, bilo je lepo kad smo krenuli. Jao, bilo, pa trebalo je već da stignemo. Trebalo je, ali nismo. Pa nismo, valjda. Bojim se da jesmo. Zalutali. Zalutali. Jao, pa mora da smo negde pogrešno skrenuli. Pa trebalo je na onoj raskrsnici da skrenemo desno. Pa ovo ništa ne valja, ovo ništa. Vidim. Šta vidiš kad je mrak? Ama vidim neko svetlo, tamo gore. Pa to je svetlo u nekom dvorcu. Znaš šta, ajde da požurimo, da stignemo na večeru dok se ne pogase svetla. Ajde. Ne, grofe. Šta je? Imam ja bolju ideju. Koju? Kaži. Ajde da požurimo, da stignemo na večeru dok se ne pogase svetla. Ma da izmotavaj se. Dobre, ajde. Polazim. Ima li koga? Ma, nema nikog. Pa zar ne vidiš da je osvetljeno? Zašto ne bi bilo neko? Uja. Ima li koga? Oga. Ma, nema nikoga. Pa vidiš kako je toplo, mora da ima nekoga. Uja! Ima li koga? Ama, nema! Ima! Oprosti. Nema potrebe da se ljutite. Mi smo samo slučajni putnici. Da, koji su zalutali u šumi pa smo svratili do vas da vas zamolimo ako možemo da dobimo prenoćište. Ali samo da. Do sutra ujutru. Jeste. Ako preživite do ujutru. Šta kaže? Kakva je ovo nakaza? Šta si rekao ti, bedni stvore? Hoćeš sad tu gitaru da ti razbijem u glavu? Ne, nemojte, molim vas, on je hteo da kaže, koji je to junak
i lepotar. A ti si došao da me ismejavaš. Ne, ja sam ovde zato što sam zalutao. I ja sam isto zalutao s njim. Zalutali u moj dvor. Ne, zalutao sam u šumi. A ko si onda pustio da uđete u moj dvor? Mi smo kucali. Ali niko nije otvarao. Pa ste ušli bez odobrenja. Ma, da vam objasnim. Ja sam grof od Lepograda. Ne, grofe, molim vas, ja ću da objasnim. To je ipak moj posao. Evo ovako, sve mu je krivo ovo prokleto nevreme. Mi smo krenuli na put, pa smo išli. Pa je kiša, pa oči, pa su ova, ja! Kako mu objašnjavam? Ubilo se! Zašto dopuštaš slugi da ovoliko govori? Molim vas, ja nisam sluga, ja sam umetnik i zabavljač. Tako je. On odlično svira na gitari. Kako tek priča divno, bajke. A ume i da bude smešan. Slušaj, ajde zasmej našeg dragog domaćina. Ma ne pada mi na pamet. I nema banana na nebu. Nema banana na nebu. Tu je sunce, tu je mesec i džem je na hlebu. Nema banana na nebu. Znači dvorska luda. Moglo bi se tako reći. Ama ne. Gospodine, oprostite, kako je vaše ime? Ja nisam nikakav gospodin. Ja sam se... Izvinite, nisam baš razumeo dobro. Zver. A, on je zver. Zver! Ne, ovo nije moguće. Ovo je moj san. Gospodine, da li možete, molim vas, da me uštinete, da se uverim da je ovo san, a ne bajka koju najradije pričam deci? Jel može ovako? Ja! Kakav vam je tek udarac kad vam je štipanje ovakvo? Ja. Ako je već takva situacija, mi bismo da se povučemo. Mi za naše pare možemo da spavamo gde god hoćemo i da večeramo šta god hoćemo. Tako je. Ne idete vi nikuda. Šta kaže? Kaže, ne idemo nikuda. Ja. Prvo ćete da večerate. Šta kaže? Kaže, prvo ćemo da večeramo. To je u redu. A onda... Na spavanje. Šta kaže? Kaže onda, na spavanje. Pa to je u redu. Pa ujutru ću da odlučim. Odlučit će da li ćemo to, malo slaninice. Pa, koga ću od vas dvojce da rastrgnem? Koga će da rastrgnem? Na spavanje, smorili ste me. Jo, ne mogu da... Pa ne može to tako. Mi ćemo se žaliti. Ovakav talenat da završi u kanđoma. Te opake... Šta mislite? Da li se ovaj šali? Nimalo. Pa šta predlažete? Imam genijalnu ideju. Kažite. Da bežimo. Ne! Nego... Ja imam genijalniju ideju. Kaži. Da begamo. Ajde, ne izmotavaj se. Ajde. Ne pokušavajte, nećete stići ni do vrata. Jau, Klad. Dobro jutro!
jutrog... Jao... ste spavali? Hvala na pitanju, nikako. A čudi me kako si ti mogao da zaspiš posle svega onoga što nam se sinoć dogodilo. Ja? Pa ja sam spavao kao beba. Jao, i hrkao si kao beba od slona. Jo, pa šta će biti s nama? Ma, grofe, ne brinite se. Znate da se sve bajke uvek srećno završavaju. Aj. Šta? Ko se to samo usudio da uradi? A izgleda da ni zver noćas nije mogla da spava. Jo, te... Koji od vas dvojce neka odmah prizna? Ma, priznaćemo, samo nam recite šta. Da. Priznajte odmah. Ma, priznaćemo, čoveče, ali se malo... Samodresirajte, molim vas. Neću da se samodresiram. Ko je to uradio? Dobro, evo, ja... Znači ti? Ja samo ne znam šta. Kako si samo smeo? Omaklo mi se? Vrati mi! Izvolite. Znaš li ti da ja tu ružu čuvam već više od 20 godina? Niko ju ni laticu nije ubrao, kamo li cvet? Samo malo. Nisi valjda maturi? Pa znaš da sam običao lepotiti. Pa ili ja sad zbog toga treba da nadrljam? Pa šta sad ja ti... Biri kako ćeš da završiš u mojim čeljustima ili u mojim kančama. Stanite! Nije on kriv. Ja sam ubrao ružu. Znači ti. Ne, ne, čujte. Nije on kriv, kaznite mene. Mene. Ne, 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 pa šta pričaš, šta lupetaš, pričalo jedno, mene, mene, kao što rekao mene, ja sam verite mi, mene upravo kaznite, ružu, mene kaznite, mene, verite mene mi, kaznite, što? Mene. Te... On je uzeo ružu, ali hteo je da obraduje svoju lepoticu. Supnugu? Ne, svoju najlepšu i najmiliju kćer. Običao joj da će doneti ružu dosta ene lepote. Ništa nije lepo kao moja ruža. Jao, kad biste je jednom videli, promijenili biste mišljenje. A? Kako bih ja mogao da vidim tu lepoticu? Nikako. Zašto? Pa, zar mislite da bi želela da se vidi sa vama, pošto je rastrgnete oca? Znam. Ti ćeš mi je dovesti. Jeste, jedva čeka njega da vidi je. Ubedit ćeš je. Ako želi da vidi oca, doći će da ga oslobodi. Slušaj me. Grofe, ja moram da idem. Nemoj. Moram, grofe. Prijatelju, ne širi to. Daj mi tu gitaru. Jo, nemojte, molim vas. Nemojte, pa ona mi je sve na svetu. Znam. Zato mi treba. Jo! Šta, hoćete da naučite da svirate malo, a? Da, hoću da uvežbam, mamo. Ne, hoću da budem siguran da ćeš se vratiti. Prijatelju, ne čini to, molim te! Ne čini... Pao kad od kuće ja sam pošao, bolje da sam kožu drao nego što sam ovde došao, jer taj zverski stvor strpa me u zatvor, jer ta strašna zverka lepoticu mrka. Kako nisam pobegao kad sam zamak ugledao, kad sam ovu priču znao. Na suvu sam granu stao kad sam ružu ja da se dvorska luda sa lepoticom ne vrati, nek zaluta bilo kuda, radije ću smrt birati, jer ta strašna zverka lepoticu merka, jer ta zverka strašna o ljubavi mašta. Kako nisam pobegao kad sam zamak ugledao, kad sam ovu priču znao. Na suvu sam granu stao kad sam ružu ja kanđe pao, jao, meni deco jao. Bolje da sam s konja pao, bolje da sam kožu drao, kako nisam pao.